Alors, merci. Donc, d'autres. Sad ide osma forma. Petar Mateo Glavaš. Godine, sve. Pazi. Nema, gotovo je. To zmotala se 17 puta. Aha.
Ajde. Druga šansa. Kaj sad? Ivan Jure Radović. Nisu baš tu osmu formu učili, a? Kako to da nije je naučila? Nije učili, jesu. Nema, gotovo. Fije. A miš mali moj. Radila je tri puta i sva tri puta je... Druga forma za male zelene. To je Patricija. O, bravo, bravo. 3-1. Ana. Svi rade drugu formu. Bravo, Ana. Sad će Jana. Tri nula, bravo. Ide Janica. Bravo, Jana! Bravo! Bravo! Nešto se sprema. E šta je bilo? Zašto se rasplakala curica? Šta je bilo? O Bože, Bože. Evo ga sad napaće. Sad će se proglasiti pobjednik. Bravo.
Eto ti ga na. Aj joj, Bože, Bože. Sasto pace, geju kako je tužno. Jana.